Na kanalu ste Bole und Ryzen, a ja sam Bole, očigledno. A Ryzen je nemački glagol koji znači putovati, znači ovaj kanal je o putovanjima. Ovoga puta destinacija je Atina, što se ispružam da videti. Kao i uvek trudim se da prođem što povoljnije i usput snimam i objašnjam sve. Kako stići od aerodroma do centra grada, kako stići do atrakcija, kako koristiti gradski prevoz, kako rezervisati hotel i kako koristiti taksi. Sve to objašnjam u ovom videu. Ako volite povoljna putovanja, razmislite o tome da pritisnete subscribe, jer na mom kanalu ima toga još. Leti iz Beograda i letao sam grčkom kompanijom Aegean. Iako su bila samo dva šaltera, check-in je bio efikasan, mene su pitali da li imam nešto da čekiram, ja sam rekao nemam, imam samo ručni prtljak, a za koji trenutak ću objasniti zašto. Ukrcavanje tačno bilo na vreme i ovaj let je u 9.25. Kao što sam rekao, išao sam Aegeanom, a Air Srbija također leti na ovoj liniji. Zašto nisam išao sa njima? Cena mi se svidela, koja je bila 65,84 evra. Vreme mi se nije svidelo, jer je vreme dolaska bilo u 3.15 ujutru. To znači da bi išao u sred noći i stigao tamo kompletno neispavan. Znao sam da Aegean leti u normalnije vreme, to je ovaj u 9.25 i da tamo stiže u 12 časova, ali njihova cena mi se nije svidela. Onda sam se setio, zašto ne bih uradio ono što sam prošli put uradio slučajno, ovoga puta uradio namerno. Pa sam pretraživao u Aegeanu letove sa presedanjem u Atini. Probao sam razne grčke destinacije, na primjer Beograd-Janjina, koja je bila 100 evra, a Beograd-Santorini je bio 75 evra, oba leta sa presedanjem u Atini. Platio sam ovo leto 75 evra, računao sam malo 10 evra više nego u Air Srbiji, ali stiže mu normalnije vreme. Ovde važi pravilo, što je duže presedanje, to je cena niža, znači mora da se scrolluje dole. Ja sam imao, po znacima navoda, presedanje od nekih 11 sati i zato je cena bila ovolika. Međutim, moj plan je bio da se u Atini napravim blesav i da jednostavno izađem sa aerodroma. Sada je jasno zašto nisam čekirao kofer, jer da sam to uradio, isti bih završio u Santoriniju i onda bih imao problem. Od hrane i pića što se ne plaća, na ovom letu sam dobio sendvič, dve alkoholne maramice, piće po izboru koje nisam snimio i također jedan KitKat. Sasvim u redu za ovako kratak let. Transfer po sletanju je bio autobuski. Ja lično ne volim ovaj vid transfera zato što ekstremno dugo traje i malo je komplikovan, autobus vozi okolo, naokolo, sve imam utisak da vozim pola sata. Umesto da se uputim na transfer desk, uputio sam se na pasošku kontrolu, pa prema izlazu, znajući da sam prevario algoritam koji je dizajniran da prevari mene. Upozorenje, nikoga ne savjetujem da radi ovo što sam ja sada uradio. Ako si odlučite da ovo uradite, radite to na sopstvenu odgovornost. Ova disciplina se zove skip legging i radi se o tome da putnik kupi kartu sa presedanjem gde je aerodrom na kome preseda stvarna i nameravana destinacija. Nikada nikome ne recite da skip legujete, naročito aviokompaniji. Radi samo u jednom smeru, ne može da se bukuje povratna karta, ne može da se čekira kofer jer će nastaviti bez vas ka krajnjoj destinaciji, to je tački C. Pitanje da li je ovo legalno, odgovor je za sad ne postoji nikakav zakon protiv ovog. Da li mogu da imam neki problem ako ovo radim? Pa, odgovor je možda. Recimo, pitanje je može li aviokompanija da me banuje da letim njihovim avionima? Pa, ne može. Ljudi propuštaju letove non stop iz raznih razloga. Recimo, Lufthansa je vukla neke ljude po sudovima zbog ovoga, ali ishod je uvek bio isti, ljudi su bili oslobođeni. American United je otišao korak dalje, pa je tužio putnike više puta i naravno lobirao da se ovo zabrani, ali do sad bez uspeha. Opet ponavljam upozorenje, nikoga ne savjetujem da ovo radi.
možete uštedeti, a također može vam se i pokvariti putovanje. Sad kad sam ovo objasnio, mogu nastaviti dalje sa videom. Aerodrom Atina je dosta daleko od centra grada. Ima nekoliko solucija da se dođe do centra grada, na primjer taksi. Ja sam proverio na aplikacijama Uber i na aplikaciji FreeNow koliko košta. Kao što se iz priloženog da videti, cena je oko 45 evra. I da, u oba slučaja dolazi taksi, bez obzira da sam kliknuo Uber ili sam kliknuo FreeNow, u oba slučaja će doći taksi. Naravno, postoji i gradski prevoz, ja sam se odlučio za metro koji se nalazi u onom smeru. Pređe se preko puta, pa uz ove stepenice, pa ovim stepenicama vodoravnim dalje. Bitno je da se stoji sa desne strane, jer ima oni koji žure i oni onda uđu na ove stepenice i trče sa leve strane. Znači, bitno se stoji sa desne strane da bi ovi koji žure mogli da protrče. Kartu sam kupio na aparatu, na engleski sam prebacio, pa Buy Travel Product, Atkins Airport and Around, 3 dana i cena je 20 evra. Može da se plati platnim karticama i cashom. Važno šta je reći za ovu kartu je da ova karta važi za svaki vid gradskog prevoza, uključujući i prevoz od aerodroma i do aerodroma. Po planu, ovim metrom sam išao do Sintagma Square-a, gde sam preseo na drugi, to je crveni, otišao dve stanice do Omonia Square-a, u čije se blizini nalazio moj hotel. Kako sam rezervisao hotel, to će biti više reći u segmentu hotel. Šta je još bitno, ne treba se previše oslanjati na GPS, jer kad voz uđe pod zemlju, on slabo radi. Više se treba oslanjati na mapu, a svaka stanica je najavljena na više jezika. U ovom metrou sa aerodroma ima i mesto za stvari da se stavi, dok u ovom drugom nema. Kad sam izašao na Omonia Square-u, uputio sam se u pravcu Tiara Hotel, pa ulicom dole, kako mi je i Google mapa pokazivala, i otprilike treća desno je bio moj hotel. Nije bilo teško naći. Pre nego što počnemo obilazak Atine, trebalo bi da kažem par reći o gradskom prevozu. Nadalje ću govoriti koji metro ide do koje atrakcije, to jest na kojoj stanici sići, a također ću govoriti i kako se dolazi do istih od stanice na kojoj sam ja bio najbliži, a to je Omonia. Karta koju imate se kuca svugde, bilo barijere, ne bilo barijere, svuda se kuca, u metrou, autobusu, tramvaju, šta god. Gde god vidite ovaj aparat, vi kucate. Recimo, ako nema barijere pri ulasku i ne kucate kartu, onda nećete moći da prođete kroz barijeru pri izlasku i obratno. Svuda se nalaze ove mape i ovde važi pravilo, suprotno Bajaginoj pesmi, od ozdo na gore, znači dole, gore. Metro ide u pravcu onih gornjih stanica. Negde ima interaktivna mapa, a negde nema, negde je samo mapa. Važno je da se gleda koja je stanica sledeća i da se sluša na razglasu da je to ta, kao potvrda da idete u pravom smeru. Ako i krenete u pogrešnom smeru, ništa, samo izađete na sledećoj stanici i promenite stranu. To mi se par puta desilo, čak sa mojim iskustvom. Eto, par puta se desilo, uđem u pogrešan smer, a ništa, izađem, vratim se. Naravno, odmah sam se zaputio prema Akropolisu. Do njega ide crveni metro, od moje stanice tri stanice se ide, a od Sintagme jedna. I silazi se jednostavno na stanici koja se zove Akropoli. Čim se izađe, ide se sa stanice odmah pravo, pa levo prema Akropolisu. Ovo nema šanse da se promaši. Ili se jednostavno prati veliki broj ljudi koji ide u tom smeru. Red je veliki i interesovanje je ogromno. Međutim, u jednom trenutku je naišlo lice koje je vikalo da li neko plaća cashom. Nas nekoliko se javilo i to je ovaj red koji sad gledate. Znači, desni red je bio za plaćanje kartično i nekako drugačije, a levi red je bio za one koje plaćaju cashom i nas je svega bilo 10. Ulaznica je 20 evra samo za Akropolis, a ja sam kupio kombinovanu kartu koja uključuje još nekoliko znamenitosti.
I znamenitosti koje su napisane na toj karti su u tom trenutku postale deo mog plana. I ova karta je bila 30 eura. A kada se prođe kapija, počinje uspon. Ovdje ima sve i svašta da se vidi, ja ću samo nekoliko stvari prikazati. Naravno, ako se neko umori od uspona, ima mjesta da se sedne na klupu i da se odmori uz obavezno maženje mačke. Ovdje je zaista pametno poneti svoje piće, jer usput, dok se penjete do Akropolisa, do samog vrha, nema kafana. Naravno, Akropolis na grčkom znači grad na brdu, Akros vrh i Polis grad, logično. Ovo se smatra jednim svetim mestom i posvećeno je naravno boginji Atini. U samom svetlištu sreću se majtorska dela klasične grčke arhitekture sagrađene u 5. veku pre nove ere u doba Perikla. A na samom vrhu se nalazi samo jedan klozet i jedan aparat na kom se može kupiti voda, koja košta 1 euro ako sam dobro vidio. Što se tiče mjesta za selfie i slikanje, njih zaista ima bezbroj. Naprimjer, ovaj vidikovac, a može se slikati i sam grad Atina ili selfie sa pozadinom Atine. Ovdje sam probao neki 2 sata, kada sam izašao video sam da je red još veći. Srećom pa sam naišao malo ranije. A naravno u neposrednoj blizini se nalazi Akropolis muzej. To sam također teo da vidim, ali red je bio također dugačak i ekstremno se sporo ulazilo. Pa sam posle određenog vremena jednostavno odustao. Red sam morao da čekam jer ona moja kombinovana karta od 30 evra nije važila za ulazak u Akropolis muzej. Tako da sam samo snimio šta sam mogao da snimim s polja. Znao sam da se Hadrianov luk nalazi u blizini Akropolisa pa sam se uputio prema njemu. On se jednostavno nalazi samo desno niz ovu ulicu. Znači desno od Akropolja i desno u stvari od one metro stanice. Naravno, tu ima i raznih organizovanih tura. Pređe se ulica. Ova znamenitost je posvećena rimskom imperatoru Hadrianu, a što je za njega značajno jeste, osim što je bio rimski imperator, on je u jednom trenutku postao građanin Atine, to je državljanin, znači domaći. Moja lična pretpostavka je da je bio atinjanski zet. Tamo si, odakle ti je žena. A iza ovoga se nalazi nacionalna bašta koja se može obići i primijetio sam da je veliki broj turista i za to zainteresovan, pa sam obišao i to. Shopping ulica i muzej grčke tehnologije koji sam htio da vidim se nalaze blizu Sintagma Square. Jedna stanica crvenim od Akropolja ili 2 stanice crvenim isto od Omonije. Ja sam išao od Akropolja i kao što se po ovoj mapi vidi, prevario bi se, krenuo bi u suprotnom smeru, tako da sam otišao na drugu stranu. Ovaj trg je nešto, ja mislim, slično Trgu Republike i veliki broj ljudi ga posećuje. Ja sam iskoristio priliku naravno da prvo vidim shopping ulicu. Ona je samo pravo kad se izađe, preko ulice, pored ovog McDonalda i niže. Radnji ima na svakom koraku, naravno popusta, akcija i slično. Ove dugarice su me iskreno rečeno uplašile kad sam naletao. A na kraju ove ulice nalazi se crkva u koju vjerovatno ljudi ulaze da se pomole da pare koje su potrošili u shopping ulici im ne zatrebaju recimo za lekove.
Ovde ja tražim 10 evra jer je jedan ljubazni par tražio da ih slikam ispred crkve. Ja obično kad tako parovi me vide samog, onda mi daju telefon da ih slikam, ja kažem 10 evra ili da mojim telefonom vi slikate mene. Ja onda slikam njih, držim njihov telefon u svom džepu, a oni me mojim telefonom slikaju i onda im tek vratim telefon. Tako da uvek dam izbor ili 10 evra ili da oni slikaju mene. Vratio sam se na Sintagma Square, krenuo ja mislim nešto desno i uzbrdo tražeći muzej grčke tehnologije. Usput sam naišao na znakove koje pokazuju u pravcu muzeja i ubrzo sam pronašao isti. Ulaznica košta 10 evra i nije mi bila uključena u onu moju kartu kombinovanu. I između ostalog mogu se vidjeti i antički grčki instrumenti. A neki se mogu čak i čuti kako zvuče. Muzej je zanimljiv, ima svašta se vidi, a na izlazu dele poklone. Ancient Agora ili Atinska gora, pored Akropolisa, ovo je jedna od najznačajnijih zdanja u gradu. Ja sam do nje došao zelenim metrom, išao dve stanice i sišao na stanici Tisio. A također se može doći crvenim do Omonije, pa onda uhvatiti zeleni do Tisija. Ovdje ide autobus 25 i 26 i opet se izlazi na stanici Tisio. Ja sam izašao na stanici Tisio, krenuo u pravcu ovih kafana, pa desno. Prošao ovo šetalište pored ovih kafana i jednostavno sa desne strane sam video ulaz. Mislim da je ulaz 10 evra ako se kupuje pojedinačna karta, a ovo je bilo uključeno u onu moju kartu od 30 evra koju sam kupio na Akropolisu. Znači nisam čekao ovaj red, otišao sam sa leve strane, pokazao kartu i oni su je skenirali. Atinska Agora ili Ancient Agora je arheološki lokalitet sa bogatom zbirkom spomenika i ruševina iz različitih perioda. Ja naravno neću prikazivati sve objekte koje ovdje treba vidjeti, ali mogu reći da ukupno ima 20. A najvažniji su stoa Atalos i hram Hephaestusa. Ovo zdanje ima i sopstveni muzej, a pravilo je ne sme ništa da se dira i pipa. Također ovdje se može svašta naučiti o demokratiji. Kad sam ovo svoje video, izašao sam sa namjerom da se vratim na metro stanicu, ali sam video znak za Karameikos muzej. Pošto mi je to bilo uključeno u onu moju kombinovanu kartu, uputio sam se u tom pravcu. Znači, od one metro stanice kroz ovu ulicu što ima kaldrmu, znači levo. Muzej su u stvari iskopine i sadrži mnoga važna dela rane geometrijske umetnosti koje datiraju još iz 860. godine pre nove ere. Ovdje mi se ova kombinovana karta već isplatila, jel 20 evra ovdje, 10 evra ovdje, 10 evra onda, nakupi se, znači bilo bi više od 30. Do Aristotelove gimnazije ide autobus 203, 236 i 204. A ja sam došao sa autobusom 815 jer je on bio najbliži mom hotelu. Kod svih ovih linija treba sići kod Vizantijskog muzeja. Onda krenuti u suprotnom smeru do ove raskrsnice i levo je Aristotelova gimnazija. Ovo je također bilo uključeno u onu moju kombinovanu kartu i samo sam ušao, bez čekanja reda. Koga i nije ni bilo, jer je bilo rano ujutro. Može da se razgleda, a neki muzej i negde se posebno plaća za još nešto, to nisam ulazio. Razlika od drugih zdanja je da kod Aristotela postoji kafana. Čovjek je znao šta valja. Po izlasku krenuo sam prema stanici metroa uzbrdo da vidim nešto drugo, ali sam usput naišao na ratni muzej. Ili kako sam ga ja nazvao, muzej stradanja naših naroda. Ulaz je besplatan prve nedelje u mesecu, inače se plaća.
Kad sam video sva ova oružja, pomislio sam šta sve ljudi nisu izmislili da bi ubijali jedni drugi. I ovdje nisam pravio selfije iz poštovanja. Tu i tamo su mi objašnjavali šta je šta, a ponekad sam i ja njima objašnjavao šta je šta. U knjiži žalbi sam upisao i moj lični protest. Jer nigdje nema ništa o Marinosu Ritsudisu. Smatram da, posle svih ovih stradanja koje su prikazani u ovoj zgradi, treba i prikazati čoveka koji je odbio da krene u rat protiv drugog balkanskog naroda. Tako bi ja organizovao muzej, sva oružja koja su dizajnirana da ubijaju druge ljude, a na kraju čovek koji je odbio to da radi protiv drugog balkanskog naroda. Predložio sam im da na samom izlazu stave ogromnu bistu ovog čoveka i da napišu šta je uradio i zašto. Po cenu svoje karijere i čak cenu zatvora. Do Monastiraki Square se stiže sa plavim metrom i siđe se logično na stanici Monastiraki. Blizu stanice se nalazi istoimeni trg. Prva ulica desno je čuveni Buvljak. I ovdje ima svašta za razgledanje, a i za shopping ko voli. Ulica desno od Buvljaka vodi prema Hadrianovoj biblioteci, koja je bila uključena u onu moju kombinovanu kartu. Samo sam otišao sa leve strane, preskočio red i kartu su mi skenirali. Ovo je bila najveća biblioteka u tom trenutku kad je izgrađena i predstavlja Hadrianovu viziju uređenja grada. Rimska agora mi je uključena u onu moju kartu i video sam da je svega minut od Hadrianove biblioteke, pa sam se uputio ka istoj. To je samo uzbrdo gore do ovog čorsokaka, pa levo prema Rimskoj agoriji. I za razliku od Hadriana, izgradnju ovoga je platio car Avgust. Koliko sam skontao, ovdje su se držali politički govori i bilo mjesto političkog okupljenja. Drugim rečima, i ovdje su neki ljudi davali prazna politička predizborna obećanja. U kartu mi je bio uključen i obilazak Olimpiona, ali iz nekog razloga nisam otišao. Sa rezervacijom hotela se nisam baš nešto proslavio. Rezervisao sam po sletanju Atinu, znači na licu mjesta i odmah. Ja sam snimio listu hotela koje sam ošancovao. Ovo je snimak od ranije i vidi se da ima i jeftinijih hotela, ali neki nisu u centru grada. Ja ću ostaviti spisak hotela koje sam ošancovao koji su u centru grada, a također i link za hotel u kome sam bio, za booking. Jedini koji je bio slobodan i pristojna cena koju sam bio spreman da platim je bio hotel Marina u samom centru grada blizu Omonia Square-a. I ovo je cena za dve osobe, iako sam ja bio jedan, morao sam da platim za dve osobe, znači 120 evra je za dve osobe. Soba je klasična, otvara se na karticu, uđe se i ta ista kartica se stavlja u ovo da bi se dobila struja, znači klasično. Klozet je sasvim dobar, dobio sam dve čaše i dva sapuna koje se ovdje ne vide, nisam uzao. Fen radi, ali mora se povući ovo i onda radi. Ovdje ima neki prekidač za nešto, vjerojatno za aparat za brijanje. Tečni sapun je 3 u 1, znači glava, noge, telo i ostalo. Tuš je bio sasvim veliki i odlična tuširanja, tople vode je uvek bilo. Dobio sam dva kreveta, pošto ova soba bila za dve osobe, spao sam na oba, ja sam oba platio. Televizor nisam ni palio. A pogled mi nije bio baš neki, a za te pare nisam ni očekivao da imam pogled na Akropolj. I da, imao sam i frižider gdje sam mogao da ladim pića koja sam kupovao.
za punjenje elektronskih uređaja, oni su malo skriveni, mora se pomjeri i ova natkasna i tu se puni. Doručak je bio, sasvim sam zadovoljan, bilo je svega. Što se ovdje vidi, maslina, hleba, povrća, slatke kombinacije, salame, kačkavalja, nezaobilazni tečni jogurt, jaja, pa čak i neki dezert. Sokovi negazirani. I aparat koji je samo izbacivo kafu i vruću vodu, a ovo je aparat za gazirana pića. Znači, doručak je bio sasvim u redu i sasvim dovoljno za počinjanje dana i obilaska Atine. Napomena, u ovom hotelu najviše noće lica italijanske narodnosti. I oni su odličan budilnik ujutru. Kad krenu da izlaze iz soba, par puta sam pomislio se svađaju i da se neko potukao, a onda sam kad sam izašao shvatio da u stvari samo pričaju. Uveče naruče pice i okupiraju trpezariju, a onda čak i zapevaju i moram reći da par puta je čak i lepo zvučalo. Po revjuima, hotel je navodno bio u jako lošem kraju. Ali ja sam čitao revjue za sve hotele, a i do sam obilazio, svaka sporedna ulica je takva. Svi hoteli u centru grada su u ovakvim ulicama i uvijek je dosta, ja ne bih upotrebio neku tešku reč, ali rekao bih manje srećnih ljudi. Ali oni nikoga ne diraju, vraćao sam se i noću i preko dana i rano ujutru, zaista nikakav problem nisam imao, nisam se ni u jednom trenutku osjećao nebezbedno. A i ovo nije krivica hotela, nego gradskih vlasti. Za prvu pomoć imao sam na Omonia Square-u gomilu radnji gdje sam mogao da kupim pice, sendviče i slično. A za ozbiljnije jelo išao sam u kafanu Balkanije. Kad se izađe iz mog hotela, ulica levo, prema hotelu Lido, pored njega prema glavnoj ulici. I onda levo, u pravcu kretanja saobraćaja. I dole preko puta na raskrsnici desno je kafana Balkana, gdje sam ručao nešto ozbiljnije ili večerao, a ponekad je bilo puno muzika, ili gledaju TV Planetu sa bugarskom muzikom ili Dem Sat. Znači, ručak uz ili večera uz romantičnu muziku, bugarsku ili našu. Došlo vrijeme za povratak i odlučio sam se da ne idem metrom do Sintagma Square-a, nego da uzem taksi. Što se ispriježao da vidjeti, i cena je bila oko 4 evra. Zaista, ovaj metro za Ardom ne može da se promaši jer su znakovi za njega svugde. Ili jednostavno pratiti ljude sa torbama. Na svakom koraku je znak. Društvo se skupilo i voz je ubrzo naišao, za koji sam ja bio siguran da vozi sve do Ardom. Iz nekog razloga na ovoj liniji su obavezne maske. Ja nisam imao čak ni u džepu. 4 stanice pre Ardoma na razglasu je rečeno da je ovo posljednja stanica i da svi treba da izađu. Zbunjen sam bio, ali sam to uradio. A sljedeći voz je bio za 27 minuta. Moj problem je bio u tome što oko pola jedan ističe moja kartica za gradski prevoz. A kad se izađe s ove stanice, ima taksi stanica gdje se može uhvatiti taksi do Ardoma. I po mojim aplikacijama cena je bila 28 evra, znači ne bi se mnogo uštedilo ako bi se došlo do ovdje pa dalje išlo taksijem, ali ko žuri i vidi ne može da stigne, ima i ovu opciju. Posle onih 27 minuta pojavio se i ovaj koji ide na Ardom. E sad, kako sam ja sa Ardoma išao sve do Sintagme, a ovdje nisam mogao da se vratim sve do Ardoma, zaista ne znam, ako neko zna neka mi kaže. Usput smo imali zabavu, to jest muziku, i naručivanje pesme bilo 1 euro, pa sam ja odlučio da naručim Kalinku. Ali sam isto samo ja pevao, dok drugi izgleda nisu znali reći. Stigao sam svega par minuta pre nego što isticala moja Boost Plus kartica,
ponovo ovim dugačkim stepenicama, a onda imaju smirivači gde koja kompanija sleće i moraju da se prate. Ja sam to pratio i ubrzo sam stigao na terminal na kom sam trebao da budem. Kao što ste čuli, onaj moj ručni prtljak sam čekirao. Znači, to može da se čekira, a i ne mora, onaj do 8 kg. I što se iz priložnog da videti, išao sam Air Srbijom i let je bio u 16.20 časova, a stigao sam oko 1, znači na vreme. Za razliku od nekih drugih aerodroma, ovde ima puno free shopova i posle pasoše kontrole. Naravno, kao i uvek, ja gledam samo ono što je na popustu, to jest na akciji. Recimo, ovaj Hugo parfem je bio 19 evra. Ja sam pogledao koliko isti košta u Beogradu i 7.500 dinara, znači isplatilo se i kupio se. Feta sir sam takođe uzeo, cena nije bila jeftina, ali računao sam da taj kvalitet ne mogu da dobijem u Beogradu. Poznajem Grka koji živi u Beogradu i on kad vidi šta se sve ovde prodaje kao feta sir, čovjek se vređa. Tako da sam ovo kupio, da budemo jasni. Ceo aerodrom više liči na tržni centar nego na aerodrom. Radnje sa svim i svačim su svugde. Primetio sam da je vreme odmicalo i uputio sam se na svoj gate. Zbog jake kiše i vetra većina letova je kasnilo, a neki su čak i bili otkazani, ali ne i ovaj. Malo je kasnilo, ništa strašno i poletanje bilo sa nekih 25 minuta zakašnjenja. Dobio sam priority seat gde naravno ima više mesta za noge i to je mesto skroz napred. Za vreme leta od hrane i pića koji se ne plaća dobio sam samo čačanski čips i malu vodu. Čak i da sam teo nešto da kupim, nije bilo nikakve usluge jer je bilo turbulencije od početka do kraja leta. Zašto se bole nisi vratio Aegeanom? Pa nije mi se svidela njihova cena, vreme mi se svidelo, cena ne. Za Air Srbiju je ponekad ovakva cena, a ponekad je ovakva. Ovo se menja na dnevnom nivou i samo treba biti strpljiv. Ja sam uspio da uhvatim ovu cenu od 39 evra. Znači 39,21 euro za povratak. Znači ukupno 113 evra za letove. Što je otprilike 13 evra više nego u moj uobičajeni budžet. Ali dobro, ne može uvek sve biti povoljno. Pilot se trudio da nadoknadi vreme, tako da je vozio nazad sa brzinom od 950 km na čas. Toliko je razvio. I sa malo zakašnjenja ja sam sleteo u Beograd. Rezime radim na dve osobe zato što sam rezervisao hotel za dve osobe. Troškovi 75 evra u jednom smeru i 39 u drugom smeru, 114 po osobi ili 228 na dve osobe. Hotel 122 evra, dve karte od 20 evra za gradski prevoz i 31 kombinovana karta. Neki muzej, to bi bilo još 20, nek bude 30 i hrana oko 40, to bi bilo što se tiče troškova. Znači, 520 evra ukupno, to jest 260 evra po osobi. Pa i nije tako loše, mislio sam da neće ispasti povoljno, ali izgleda jeste. 260 evra za ovo zaista vredi i mislim da je cifra sasvim okej. Ako ste uspeli da stignete do kraja i pogledate ceo ovaj moj video, definitivno bi trebalo da me pratite, a ako želite da vidite kako da idete na more u Grčku avionom all inclusive za manje od 500 evra, kliknite ovde desno. Ajde zdravo i sretan rad!